Čovek koji ne odustaje od svog stava, svoje muzike i od sebe. Čovek koji decenijama radi ono što su nekada svi mislili da nije moguće, a danas ne mogu bez toga. Frontmen Del Arno benda, Jovan Matić! Krenuli smo prošle nedelje, tačnije prošlog petka, sa drugom sezonom ovde na Radiju 3 i znate već, petkom tačno u 12 sati i 3 minuta imamo sagovornika koji je ovde sa razlogom i koji ima šta da kaže, a nekada ja mislim da razlog zapravo i nije najbitnija stvar da ovde bude neko od gostiju. Da je dan tužan, da je dan tmuran, da se dešava bilo šta loše, ovaj čovjek bi ovde bio možda najbolji life coach i sad vi sada očekujete možda nekog klinca koji je naučio gomilu stranih reči i koji će da vam kaže nešto lepo i da vam bude bolje, ali ne. Ovo je čovjek koji je 90. godina, kada je bilo, kažu, najteže, uspevao da kroz svoju muziku napravi ljudima dan boljim. Jovan iz Del Arno benda sa nama, dobar dan. Dobar dan, dobar ja dan. Ja samo moram da podignem malo mikrofon. Sve je okej. Jeste dobro? Apsolutno kako treba, da. Odmah da kažemo ljudima, povod zašto ste ovde nije samo da nekome ulepšamo dan, već i da najavimo vašu veliku svirku sutra uveče. Tako je, mi ćemo sutra biti u Božidarcu, otvaramo sezonu, to je već postalo pomalo tradicionalno, a negde ja volim da se taj ulazak nazad u dvorane, jel, nakon čitave letnje sezone kad su uglavnom festivali na otvorenom, ovo je prilike da se svira unutra, Božidarac je na lepa sala koja je prava koncertna, dakle ne kafana u kojoj neko svira u čošku, nego prava koncertna dvorana. I mi ćemo sa našim prijateljima iz Božidarca ne samo njima otvoriti sezonu, nego i nama pomalo zatvoriti ovu sezonu koja je bila burna, izuzetno ispunjena velikim brojem aktivnosti. I povlačimo se malo u studiju da radimo, eto to je. Ja mislim da, eto, ne znam da li je zbog novog singla o kom ćemo takođe pričati, ali mislim da negde nije bilo više koncerta Del Arno benda na otvorenom u prethodnih 5-6 godina nego ove godine. Nije, mi smo, kada smo proslavljali 30. obljetnicu, što bi se rekli u Šumadiji, jeli, najavili da će benda da se aktivira i da će se odužiti s onim vernim fanovima i onima koji bi to mogli eventualno da postanu, tako što će pojačati svoje aktivnosti. I u tom smislu je bio i čitav ovaj serijal letnjih koncerata. Imamo puno i zakazanih i predviđenih snimanja, dakle, svesni smo da smo posljednjih 10 godina vjerovatno bili ispod radara u smislu svojih aktivnosti i možda sami pomalo zadovoljni previše onim što je učinjeno do tada. I onda se logično postavilo pitanje, hoćemo li da se zaista aktiviramo, da radimo na kako bi trebali, ili da polako menjamo gitare za štapove za pecenje, šahovske figure, ili već šta rade ljudi u penziji. Pošto ali igrate šah inače? Igram šah inače, ali još uvek ne na kališu, tako da nema da zabune. Tako da smo, prevagnula je varijanta da bi, imamo još šta da kažemo i da bi mogli svoju biografiju da dopunimo sa još snimaka, sa još koncerata. Te smo u tom smislu se i aktivirali, odnosno malo prenuli iz tog onako uljuljkanog ritma. Ume to regio čoveka da nazva. Ume i tekako. E sad, kada sam dogovarao sa vašim saradnicima gostovanje na Radiju 3, oni su mi rekli, Jovan bi sigurno došao, ali samo moramo da vidimo da li može da izađe sa posla. I sada, ja mislim da 99% ljudi ne zna čime se zapravo vi bavite i šta je to što je vaša struka i gde ste to svakog dana, da li od 8 do 4 ili od 9 do 5. Pa, ja nemam, život me nije poštedio u smislu normalnog posla, to 7, 4, 9, 5. Aha. Ali radim već više od 25 godina u dopisništvu jedne svetske agencije novinske i ja sam, dakle, osim ovoga što ljudi znaju, a i ovi drugi kolege znaju da radim kao novinar u stranoj agenciji, dakle, ja sam strani plaćenik i to je taj drugi deo mog života i sada te, uglavnom, loše vesti koje smo morali da ispraćamo svi zajedno odavde, dobru kontraravnotežu čini muzika koja je pozitivna, tako da to je moja lična ravnoteža i negde ja ne volim baš mnogo da govorim o tom drugom poslu, to je posao koji radim da bi sačuvao svoj zdrav razum u smislu svoje autonomnosti u radu. Kao neko ko se bavi reggae muzikom, koja je uvek tu, onako što bi se reklo, za bolji čovekov dan, a opet se bavite i novinarstvom, da li mislite da izbegavanje vesti, neinformisanost i nekako, kako da kažem, hajdovanje vesti na društvenim mrežama koje imaju ikakve veze sa politikom, naročito domaćom, utiče ljudima na raspoloženje i to u pozitivnom smislu?
Pa ja nisam siguran da vesti koje slušamo 20 godina unazad uopšte utiču dobro na naše raspoloženje. Ja sam negde sklon da ljudima preporučujem, upravo zato što radim u toj struci i što znam šta se dešava iznutra, u smislu znam kako taj posao izgleda i radim ga, moja preporuka topla je da se ne gledaju vesti, ne čitaju novine, nipošto ne gleda televizor. Mm-hmm. To je onako najbolji recept za zdrav razum. Jer toliko mm-hmm. toga imamo da uradimo u životu da kad saberemo broj sati koje prevedemo slušajući senzacionalne ili senzacionalno loše, sad zavisno od toga, mm-hmm. vesti, mislim da to čisto gubljenje vremena, uz dužno poštovanje mojim poslodavcima. Koliko puta sam ti rekao, veruj se mi, nemoj da se nerviraš, pa ti ih pratiš i sve misliš, mora tako, sve bi da im daš. Rasta zna, rasta uvek zna, jer osjeća. Rasta zna, rasta uvek zna, šta osjeća. Bolje da uzmeš jedan dim iz more lule, počni da kuliraš. Bolje uzmi to što imam da ti dam, a onda hodaj prav. Brda već se valja nova priča, nova priča za sve nas. Bašta je puna mirisa divljine, vreme je za nas. Rasta zna, rasta uvek zna, šta osjeća. Rasta zna, rasta uvek zna, jer osjeća. Bolje da uzmeš jedan dim iz moje lule, počni da kuliraš. Bolje uzmi to što imam da ti dam, a onda hodaj prav. Bolje uzmi to što imam da ti
Vaši poslodavci su verovatno ljudi koji znaju isto za Delarno Band, naravno i znaju čime se takođe bavite i po čemu ste najprepoznatljiviji, međutim, vrlo je verovatno da ne gledaju na vas baš kao na nekog drugog zaposlenog u svojoj firmi, isto i komšije, isto i možda vaši prijatelji. Kada vide čoveka koji nosi dredove, i to sada, ja mislim, znatno duže nego bilo kada ranije prethodnih godina, kako ljudi reaguju? Znamo i kad smo klinci u srednjoj školi, čim je neko drugačiji, odmah kreće tu neko etiketiranje. Kako je kad ste malo stariji? U tom smislu mogu samo da kažem da sam vjerojatno imao sreće, nisam se sudarao i suočavao sa komentarima tog tipa, mislim, bar ne otvorenim, šta kažu ljudi iza leđa, to mislim niko od nas ne može da izbegne. A nisu komentarisali, ja bar nisam bio predmet komentara, pretpostavljam da smo se kao društvo pomalo navikli na različitost, ali nije ta fizička različitost, nije, ne govori, govori sve i ništa, to želim da kažem, nevažno, ono, dela su tu bitne, ja sutra mogu da sve ovo odsečem i opet ću biti ja i opet ću raditi to što radim, dakle, drago mi je da ljudi nisu na to obraćali pažnju ni na ovaj ni na onaj način, najviše deca se raduju ako igraju se sa njima po ulicama, dakle, osim toga ništa negativno i to je dobro. Da li su ljudi nešto naučili u regiju, pa im zato više nije tako šokantno, ne znam, ali zaista imaju priliku to da vide po svim gradovima Srbije, onako podosta ima toga svuda, tako da vjerojatno više nije takav šok. A što se mojih poslodavaca tiče, svesni su oni da smo u nekoj drugoj zemlji čekali bi u redu za intervju sa nama. Aha, dobro. Jel znate ko je Rasta? Jel ste obratili pažnju na tu neku novu muziku i na njegovo ponašanje i na to što on ima neki reggae imidža, potpuno fura neku drugačiju priču? Ja mislim da bi bilo uputno zbog vaših slušalaca, njihovih ušiju, da ne kažem apsolutno ništa na tu temu. Aha, dobro. Jer sve što bi mogao da kažem bilo bi izvan granica pristojnosti i ne apsolutno komentar. To bilo bi, zaista je, retke su tačke na planeti Zemlji da možete do te mere bezobrazno se lažno predstavljati i da to prođe nekažnjeno. Mislim, nekažnjeno u nekom smislu feedbacka koji imate, zaista nemam šta da kažem. Niti poznajem čoveka, niti želim da ga znam. Thank you.
Čovek koji ne odustaje od svog stava, svoje muzike i od sebe. Čovek koji decenijama radi ono što su nekada svi mislili da nije moguće, a danas ne mogu bez toga. Frontmen Del Arno benda, Jovan Matić. U jednom od intervjua rekli ste, govorili ste zapravo o bendovima SARS i Dubioza kolektive. Sad, pošto je to bio jedan pisani intervju, nismo uspjeli da dobijemo od vas neko detaljnije objašnjenje. Vi ste ih tu nazvali ljudima koji apsolutno ne prave reggae muziku i ljudima koji na neki način skrnave reggae muziku, ako je dobro preneto zapravo ono što ste rekli. Moram da budemo savršeno jasni, ja kolegi iz SARS-a nikad nisam ni čuo da su rekli da sviraju reggae muziku, da su reggae benda. Oni su jedan miks, bar ja to tako doživljavam, miks koji lepo prijanja na regionalne uši, koliko vidim, rade kao blesavi i mislim da bi bilo neuputno ili bi izgledalo neukusno da ja sad tu imam neku naročitu primedbu. Nisu se nikad predstavljali kao reggae band i to je dobro, jer da jesu, onda bi svažilo sve ovo što ste rekli malo prije, da skrnave i da jednostavno nemaju veze sa mozgom. Što se kolega iz Bosne tiče, znači, teško je ošte imati ikakve observacije na rad ljudi kojima dobro ide. Jer ako kažete nešto loše, ispašte da ste zavidni, a ako hvalite, onda jednostavno idete niz dlaku. Ja bih rekao da i Zapadna Evropa u svojoj dekadenciji prigrli apsolutno sve što ima dovoljno egzotike u sebi, jel, mislim, dokaz Bregović i njegovi trubači, pa sa šta da radite. Tako, u tom smislu njihov taj miks ska muzike i nekakvih ono motiva koji više liče na etno, ili daj da ga budemo pravedni do kraja, pa da kažemo etno, ima očigledno uspeha i kod naše publike u regionu. To je samo dokaz da smo uspešno istrebili samo urbane likove, onim ratovima 90-ih, svi ostali su se namnožili. Ali to nije za kritikovati, jednostavno to funkcioniše. Ja sam gledao snimke koncerta u Berlinu, mislim, Nemci lude kao da su pod šatorom u Šapcu, dakle, mislim, to radi, ako radi, ko je Jovan Matić da tamo tupi Dubiozi i SARS-u, šta treba da čine, mislim, SARS-u. Dobro, vi ste osoba sa kredibilitetom, prosto. Da, ali sreća naša u ovom slučaju, bar meni nije poznato, sve to što sam rekao je bilo uslovno. Ako bi se predstavljali kao reggae ljudi, ja bih rekao, vi pre svirate narodnjake nego reggae, i onda bi to stajalo. Ako se sami ne predstavljaju kao takvi, nemamo šta da kažemo. Znači, i vi ste bili žrtva senzacionalizma određenih novina. Ja sam rekao to uslovno, ako bi se ti ljudi tretirali, mislim, pitanje je bilo usmereno više na temu, to su ljudi koji su deo reggae scene, od najnovije generacije, sve to nije reggae. Tačka. Mislim, naravno. I to je to, nema, nećemo mi sad da tretiramo, ne znam, ono, Električni orgazam ima jednu pesmu na 2-4, pa nije reggae band, reggae pesmu imala je još neke, čak i Riblja čorba nešto radila. Čak i Riblja čorba, čak i mnogi drugi su se oprobili u tom žaru, nisu zbog toga reggae bendovi. U tom smislu... Kao što ni vi niste reper ako ste radili sa Gruvom. Tako, a eto, apsolutno. Moram da vas pitam za te neke drugi izvođače, iz prostog razloga što ima mnogo mladih za koje mislim da nemaju baš neku dovoljnu podršku i u javnosti i u medijima, a opet ja mislim da bi vaša reč kao nekoga koje je ovde već decenijama i koji je i vizuelno i vokalno simbol nečega, tim ljudima generalno pomogla. Da li ste čuli Vukašina Markovića, Airi FM, šta o njima imate da kažete? Ja mislim, poznajem Vukašina već poprilični niz godina. Bio sam prisutan kad se spremao prvi album. Čitam izjave u poslednje vreme o tom naglašenom distanciranju od reggae muzike. To je dobro, pošto vidim da se povećao broj pregleda i da bolje rade. Međutim, meni to govori više o tome da danas nije jednostavno uopšte sebi izgraditi ime, a nije dobro kada nisi dovoljno dosledan u nečemu što radiš i kada menjaš. Imamo primjer nekih karijera koje su ta lutanja, žanrovska lutanja, koštala poprilično. Prljavo kazalište, na primjer. Na primjer, Slađana Milošević, koji je jedna od njih vokala, jedna interesantnijih ženskih umetnika sa ovih prostora, koja je na svakom sledećem albumu imala drugi stil. Mislim da to košta na kraju dana, jer više ne može publika da se identifikuje sa vašim radom i nedostaje tog nekog kontinuiteta. Sada ja se nadam da Airi FM neće da se odrekne, pošto ima i reggae ime, naglašeno to Airi je baš iz reggae ikonografije, da se potpuno odrekne muzike koji ih je stavila na mape,
ali razumem da pokušavaju da promene nešto kako bi ovaj privukli veću pažnju na sebe. Ono što pozdravljam je što se sada izražavaju na maternjem jeziku, to je svakako pozdraviti. I ovaj, možda je dobro što su napravili taj zaokret, tako da šta imam drugo da kažem. Ja znam koliko je komplikovano, komplikovano je nama da se bavimo ovim poslom, da imamo dovoljan feedback, dovoljno prostora za sebe. Mogu misliti kako je njima, oni su sad već srednja generacija, a mlađi su u problemu, jer ne postoji medijski prostor u kome vi možete da predstavljate svoj rad. Pomenuli ste... Ne postoji je gruba reč, ali gotovo da ne postoji. Da, jasno. Ova ide njoj koja uzela je noći i nijednu više ne mogu da vratim. Sada muka je, to više nije bo, i kako guram dalje ne mogu da shvatim. Ja ne mogu da shvatim. Sam sada ne vidim svoj put, svoj put, jer više nemam tvoju svetlost da je prati. Kada dala si mi sve, tad izgubio sam te, a sve bi sada dao da još mogu da te vratim. I sve radim, a ti kliziš, kliziš mi kroz prste. Kliziš, kliziš mi kroz prste. Jer ti kliziš, kliziš mi kroz prste. Daj nemoj da kliziš, kliziš mi kroz prste. Pomenuli ste baš nešto o čemu sam također želeo da govorim. Delarno bend je od samog starta se izražavao na srpskom jeziku i negde ja mislim da je baš tako i tokom 90-ih i početkom 2000-ih nastajalo mnogo bendova koji su pokušavali na engleskom jeziku da govore ljudima. Zašto ste vi odlučili da to bude na srpskom kada je negde, ja mislim, regije možda bio lakši za slušanje na engleskom? Živim u Americi, živim u Engleskoj, živim u Srbiji, živim u regionu gde 90% ljudi, a to je 23-24 miliona ljudi, govori ovim jezikom. Ja ne znam kojim drugim jezikom bi trebalo da se govori. Mislim, ja sam tu izuzetno ono, oštar u smislu da ne možeš, prvo vidim, svi su imali karijere internacionalno i sa engleskim, to je čudo jedno koliko turiraju po svetu. Besmisleno je narodu
da, mislim, možda njima nije. Ja bi to možda progutao kad bi bio neke artističke, nekog artističkog demarša, pa je sad taj engleski deo generalno tog deo umetničkog demarša, ali ovaj, moja prva misao je da ako nemaš Bog na šta da kažeš, onda će to lepše da zvuči ako bude bilo na engleskom. Izuzetno mi smeta da čitam prazne tekstove na stranom jeziku. Nisam baš siguran da je to dobar put. Ako neko misli da ima nešto da kaže u umetničkom smislu, mora se izražavati nečim što je razumljivo za ljude sa kojima živi. Izuzetno mi je negde neprirodno da kažem dobroveče, kako ste, i onda kažem oh yeah, my baby, I want to hold you. Mislim, potpuno zvuči deplasirano i nisam siguran, odnosno siguran sam da to umanjuje uticaj koji možete imati na publiku, a ove, ili još gore daje nekakav lažan osjećaj da se nalazimo negdje gdje nismo. Mislim da je to, mislim, meni makar to ni malo nije izazovno, iako izuzetno vladam sa dva jezika, dakle francuskim i engleskim, i mogu bi vrlo verovatno da se tim bavim. Nisam napisao za života, sem sredine jedne pesme na albumu Regeneracija, ništa za Delano nisam napisao na stranom jeziku. Pominjali ste 90. malo pre i mnogi ljudi koji su dolazili ovde u goste govorili su da je zapravo 90. bilo znatno lakše u smislu probijanja na muzičku scenu, da je bilo i više nastupa i da su negde mediji bili otvoreni, ili je bar bilo više otvorenih medija prema nekim umetnicima, i tako se pominjao i Iceburn i Orthodox Celts i Delarno Band na kraju krajeva, kao neki ljudi koji su imali, eto, bilo kakvu podršku medija u tom dobu. Da li mislite da je to tako i da li mislite da ste tada, eto, imali već podršku? Lako da proveriti. Ajde da se ovako iz glave pokušamo setiti koliko muzičkih emisija postoji na bilo kojoj TV stanici, a da nisu grande. Dakle, koliko ima muzičkih emisija koji se bave autorima i umetnicima iz naše zemlje. Na radiju, na televiziji. Gde vi danas možete, ako recimo i snimite spot, gde možete da ga plasirate, ukoliko niste opet deo neke produkcije tipa grande? Gde se emituju spotovi, na kojoj televiziji? Na televiziji YouTube. Na kom radio, od 100 radio stanica, 98 su formatirane i vi ne možete da ugurate svoj novi single ni pod cenu razno. Ne postoji magija kojom ćete vi na određenim radio stanicama da plasirate svoj novi single. To je veliki problem za autore. Nije toliki problem za one koji imaju kakvu takvu karijeru iza sebe i nemaju možda istu vrstu vatrene ambicije kao nekad. Ali za početnika je to ogroman problem. Ja se izvinjavam, ali je ogroman problem. I nije, ne bi bilo pravedno da te ljude, mislim, imamo vrlo, vrlo živahnu scenu u smislu da su se muzičari izveštili i postavili veliki majstori svojih instrumenata, a sve to nemaju gdje da pokažu. Posljedica je da više nemate kompozicije. Ko će da se bavi uzaludnim poslom? A šta biste odgovorili ljudima koji su, ajde da kažem, vlasnici medija i koji kažu, pa jeste, mislim, mi bismo rado to podržali, ali onda nama odlazi gledanost, odlazi nam slušanost, od nečega mora da se živi. Da li biste i vi isto savjetovali javnom servisu kao nekome koji u obavezi da to radi, ili biste negde imali rešenje i za privatni sektor? Na javnom servisu da to radi, koliko oni mogu, mislim, čine makar nekakav deo napora, da ih sad ne spomenu, ali ima par emisija, ima jedan festival za mlade, ima emisija koja je posvećena koliko toliko muzici, to nije dovoljno svakako. A drugima bih rekao da ako mi zaista zamišljamo svoju budućnost ove nacije kao budućnost praznoglavih idiote i praznoglavih čurki koji po splavovima vuku crte i viski i slušaju glupave stihove i bezvrednu muziku koja će sutra da se zaboravi, i čitaju bezvredne romane i ne idu u pozorište i ne zanimaju se apsolutno ni za šta što je kultura, i ne pate što od 14 godina nemaju Narodni muzej pa mogu da odabiju neku sliku i neku skulpturu. Ako je to vizija, onda nemojte se trudite, sve je super, sve je kako treba, ništa ne dirajte. Ja bi čak predložio da zatvorimo i ovo malo pozorište što ima, i bioskop i koncertnih dvorana koji će nam andrati. Mislim, kad dođe kazalište, otvorit ćemo arenu, sve u redu. Ne trebaju nam umetnici iz naše zemlje, jel tako? Mnogo manje zemlje od naše i zemlje slične našoj su odavno propisale određenu pomoć u smislu zakona koji propisuje da morate domaće muzike da imate više od pola na svim radiostanicama. Ne domaće u smislu, znate, Prljavo kazalište ili Parni valjak su domaća, ne, srpske, unutar granica ove države. Već to bi bio ogroman pomoć, jer bi bila ogromna pomoć za domaće autore da se gde, makar gde, mogu predstaviti.
jer bez toga neće privući nikog na svoj koncert ili vrlo mali broj ljudi. I onda smo u vrzinom kolu. Znači onda će onaj koji ima kakav kapital da kaže zašto bi ulagao u nešto što dovodi 50-ak ljudi. I taj krug se nikad ne zatvara. Međutim, nisu ni vlasnici medija, ni umetnici ti koji to treba da reše. Mora da postoji nešto što se zove kulturna strategija, jer to je iznad nas i to popularno se kaže politička volja. Treba da bude volje da se ljudima ponudi nešto drugo sem pijančenja i šrafljenja sijalica po splavovima kao kulturni model kako provesti svoj vikend. Ako to uradite, onda ćete možda ljude privući. Da li biste se latili tog posla da vam stigne ponuda od države? Pa nije to, niko mi ništa ne nudi i nisam baš siguran da uopšte želim u to društvo da ulazim, ali da me neko pita za mišljenje, svakako imam ideje i predloge šta bi mogli da uradimo, a da to nije daj mi pare. Uopšte pare ovde nisu na stolu. Nisu deca 70-ih i 80-ih više volela muziku ili više volela rock, to je besmislica. Dakle, postojala čitava infrastruktura koja je to interesovanje za umetnost činila. Čekalo se u red za fest, to je bilo važno, sve novine su o tome pisali, čekalo se u red za novi jukeboks, čekalo se u red za novi album, čekalo se za koncert. Alan Forda, na kraju. Tako i za Alan Forda u krajnjoj liniji. Dakle, postojala je atmosfera, bez toga niko se ne bi interesovao za tu muziku. SKC je bila žila kucavica ovog grada. Tu se sva omladina koja nešto radi i ona koja ništa ne radi, već samo gluvari i čeka da vidi možda Koju ili Milana kako prolaze na probu, sjatila. Što znaš da je šta tačno u SKC? Posluju, verujem da posluju na osnovama koje su onako fine, moderne, ono nema ništa, Tante Kukuriko, zato nema ni jedne svirke tamo. Ništa. Ništa se ne dešava. To je mrtvo mesto što se kulture tiče. I nisu oni jedini, tako da ako stvarno hoćemo nešto, pa mora strategija, a strategija će doneti rezultat, a ne neko našo lamentiranje kako, ne znam, rok će da se vrati ili nešto, puno bespredmetno i ne treba to raditi. I uopšte, ponajmanje treba baciti kamenje na ove, na druge kolege, mislim srdačni su što ih zovem kolega, ali mogu biti pristojan, koji posluju u pozitivno. Jeli, oni zarađuju, neki novac se tu vrti i to se radi profesionalno, duše sve to meni za povraćanje, ali moram da poštujem način na koji je izvedeno. Negde sam pročitao da bi zapravo bilo jako dobro da je rock muzika, a verujem da se pod to podrazumeva i reggae muzika, ljudi koji su to rekli, imala jednog svog Sašu Popovića, da bi tada bilo mnogo lakše. Šteta što ne voli rock. Da, ima i rock, sad bi oni svirali po tamo KST, onog. Ima to. A mi smo, ali to je to. Mislim, taj model je uspešan. Potpuno je nevažno što ja na ličnom nivou mislim o toj muzici, ja mislim sve najgore i mislim da je ono degradirajuća za budućnost naše dece. Ali, tako je. Ako hoćeš odgovor na to, mora strategija. Mislim da nismo mi jedini u ovoj muzici u problemu. Mislim da su pozorište i filmadži da su u istom problemu. Da sve zajedno, umetnost ove zemlje zavisi o nekoj strategiji koje, kako sad to stvari, nema i to je šteta, jer onda ostavljamo, sve te generacije su prepuštene sebi i nekakvim parametrima koje su naopak i u kojima se dešava da vi otvorite novine i čitate drug ubio druga zato što mu se nije dopala pesma koju je naručio od narodnjakuša sred kafane, i on kaže to je ozbiljno zabrinjavajuće. I taj stepen agresije i stepen šta ta muzika čini deci. Još ti sam nigde pročitao da je drug ubio druga zato što je pustio Child in Time, a nije pustio, ne znam, Jimi Hendrixa ili U2, tako da... Mada ja se sećam kad sam bio klinac da naravno čim sam uzeo gitaru u ruku prvi put, prvo što sam naučio bilo je Stairway to Heaven, i kada sam pustio Nirvanu nakon nekog svog muziciranja, znam da su neki stari skočili na mene i bili su u fazonu nemoj mi tog šminkera, nemoj mi njega, on je izvikan i ostalo. I bila je tu svađa, moram da priznam. Ima ljudi koji imaju vreme stalo kad mu nije mesto i to se popularno zove jazz generacija. Okej.
glasovi iz tame su nestali davno, još su sa mnom u pjesmi. Glasovi iz tame su nestali davno, još su sa mnom u pjesmi. Još samo jednom pogledaj taj zid, još jednom pogledaj. Sa Kojotom ste uradili na ovu pesmu, premijera je bila ovde na Radio 3 pre nekoliko meseci i negde ja mislim da su ljudi bili poprilično, da kažem, srećni što se to desilo, zato što su dugo čekali prosto, a poprilično bilo je interesantno vidjeti Kojota u nekom izdanju u kom, eto, nije bio godinama zapravo. Na kraju imamo bilans da vaša pesma, koliko sam ja makar uspio da proverim, nije ni jednom bila reklamirana na društvenim mrežama i da je samo preslušavanjem i slanjem dalje uspjela da dođe do 100.000 pregleda. Što je za ovu muziku očigledno uspeh, jer mnoge druge pesme ostaju na najviše 10.000? Pa, kako bih rekao, to je dobro što se desilo. Plod je slučajnosti, najmanje ja se poznajem, evo, bezmalo čitav život, to što sam ga upoznao kad je imao 15 godina. On je bio sa nama, sasvim opravdano krenuo svojim putem, jer je očigledno autor koji ima šta da kaže u raznim vrstama muzike, to je ostvario, uspio da sarađuje sa najvećim imenima rege, svetskim rege imenima. Dakle, on je ovoj zemlji proneo slavu i respekt u rege svetu, jer je poznat u rege svetu. Ja sam ponosan na njega zato što je on više manji učenik Delarno benda i on to ne krije. Ovog proleća se desilo da mi se, eto, javio mailom i rekao, vidi šta se sve dešava oko nas, da potvrdim, samo ovog proleća smo zaista bili svedoci pretečih i ružnih vesti ponovo u regionu po ko zna koji put. I u takvoj jednoj atmosferi je stigao njegov mail. Evo, ja sam nešto pokušao, počeo da spakujem, možda bi ti mogao da pomogneš da to dovršimo. Pomogao sam, dovršili smo i to je naš odgovor na sve to što se desilo i vrlo je brzo izvedeno. Mi smo za svega nekoliko sati studijskog rada sve to završili i izbacili. Mnogo mi je drago što je pesma sama našla put do ljudi, to je ohrabrenje i za njega i za nas, veliko ohrabrenje. Posle prilično duge letargije smo uspjeli sa tom, eto, jednom porukom, jednostavnom porukom i jednostavnom pesmom da se vratimo svi na radare. To je izuzetno dobro. Ima nade, izlazi sunce i novi rad.
želiš dobro i ostvariš san, još uvek ima nade. I ne dozvoli da ti pokvare plan. Čovek koji ne odustaje od svog stava, svoje muzike i od sebe. Čovek koji decenijama radi ono što su nekada svi mislili da nije moguće, a danas ne mogu bez toga. Frontmen Del Arno benda, Jovan Matić! Kada sam bio tužan za vreme fakulteta, dve pesme potpuno različite su uvek uspevale da me raspolože. Jedna je od Elton Johna I'm Still Standing, to mi je nekako uvek bio onako motiv da nastavim dalje, a druga pesma je Svakog dana reci hvala od Del Arno benda. I ta pesma stvarno uspeva da popravi čoveku dan kada je što se kaže u downu. Koji je vaš savet pored te pesme koju ste nam dali? Kako to mi možemo da ne budemo mrzovoljni ponedjeljkom kad idemo na posao, da ne budemo mrzovoljni zato što nemamo sa kim da se vidimo od prijatelja, da ne budemo mrzovoljni jer ne znam, plata kasni ili sve ostalo što nas okružuje. Šta je lek za sve te stvari? Najpre pomisao da je najlakše biti nezadovoljan i mrzovoljan. Mm-hmm. Još najlakše je da biti u takvom stanju i kriviti nekog drugog za to. Neprekidno. Jer to je savršeni izgovor. Ja sam jako loše raspoložen i za to je kriv dve tačke pa spisak. Uh-huh. To je najlakše što čovjek može da uradi. Najteže što čovjek može da uradi je da se iz te svoje negativnosti prene i da pokuša prvo sam sebe da popravi i onda da popravi stvari oko sebe. Dakle, to je najteža procedura. Jednostavno, nema tu mnogo filozofije. Najlakše je kriviti nekog drugog. Najlakše je padati pod te stereotipe. Ja sam mrzovoljan, zašto smo mrzovoljni ponedjeljkom ujutru? Šta, gledamo previše hollywoodskih filmova, da nam je milijardu puta rečeno I hate Mondays. Mm-hmm. I nije to dan za to. Zašto? Jer baš volim ponedjeljak. Ja ponedjeljkom, na primjer, imam probe. I mnogo se radujem ću večeras da se vidim sa drugarima iz benda i svirat ćemo. Stereotipi ima, uči dobro u školi, dakle on je nerd, gde ste to videli u hollywoodskim filmu, to ne mora biti vaša stvar, vaša stvarnost je samo vaša stvar, kakva će ona biti, pa može da bude odvratna ukoliko ćete biti neprekidno loše raspoloženi, gde to ne znači da ova bradata budala, mislim, non stop ide s smeškom na licu i ono, ja vidi leptirići, ja nisam Ferdinand, ja sam Jovan,
ali gledam da ne budem neraspoložen ako ne moram, jer je to najgore što mogu uraditi. Znaš, to ti je ko onaj magarac koji je šesti u redu u ovim gužvama automobilskim i seo je na sirenu ko blesav, kao da će sirena da učini da svih onih, sve one stotine vozila ispred njega nestanu. Pa neće. Znate, što je, uključi radio, pusti neku dobru pesmu, mislim, nema leka do leka kojih možeš sam da smisliš. Ako možeš sam da sebi utuviš to sve u glavu, onda postoji nada da ćeš biti manje neraspoložen nego što si inače. I tu nema mnogo filozofije, jednostavno uvek imaš dva izbora. Jel? Možeš sve to da uzmeš i da negativno posmatra, a možeš da probaš da izvučeš nešto dobro iz svake situacije. I malo pre kada smo govorili, to mi se nekako baš uklapa sada uz ovu priču, malo pre kada smo govorili o frizuri i o ponašanju drugih ljudi, setio sam se grupe Kerberi, setio sam se Ganeta koji gotovo uvek, Galeta koji gotovo uvek na svojim svirkama govori da će se ošišati onog trenutka kada u ovoj zemlji bude bolje na neki određeni način. Da li vi imate to? Da li vi mislite da ćete nešto drastično promeniti kada vaše okruženje bude bolje? Ako ikad bude bolje? Prvo što se Galeta tiče, Gale stari, bojim se da će kosa da se vuče za tobom. A za drugo, za ovo drugo, može da bude, mislim, ne znam, ja sam u varijanti da svakako ne treba prestati, sve ide naivno, ne treba prestati želiti i raditi na tome da stvari budu bolje. Nešto će se promeniti svakako silom svetskih prilika, jer se jednostavno nalazimo u takvom periodu istorije. Po mom skromnom sudu, mi smo u nekoj silaznoj putanju u završnici jedne epohe i sprema nam se nova, to će naša deca unuci da gledaju. E kako će se oni na to spremiti, navići, to će biti svakako prilika da se neke stvari poprave. I sad je prilika da se stvari poprave, šta god stvarnost donosila one, takva kakva je, mislim, svako je tu gospodar svoje sudbine. Možda neko ne razmatra ideje koje bi mogli možda da mu učini život bolje. Kad putuješ ovom zemljom, vidiš stotine hiljada napuštenih hektara gdje se ništa ne dešava. Ja moj drugar je, na primjer, rekao, digo sidro i otišao i naša čoveka koji ima tako napuštene zemlje, posadio borovnici i boli ga uvod, on je slobodan. Tako da, znaš, mislim, sve pitanje pristupa i promišljenja svoje stvarnosti. Znaš, ako i vraćam se na ovo malo, ukoliko ćeš sve da doživiš negativno i ako je stalno neko drugi kriv za tvoju neugodu, pa bit ćeš u toj neugodi dovek. Stalno ćeš biti nezadovoljan nečim. Neko će uvek da bude kriv, super, ti si tu nevin, ti ništa, ja vidi ruke. A zapravo, sam si gospodar svoje sudbine, valjda, negde. Šta bi ste savjetovali, evo za kraj da vas pitam, ko bi ljudima iz Božidarca, mnogo je tu bilo dobrih svirki u prethodnim sezonama i samostalni referenti i vi Slimunada koji mene potpuno oduševio i zaista mnogo drugih dobrih umetnika tu bilo, šta biste vi savjetovali ljudima iz Božidarca, šta biste savjetovali ljudima iz grada, ljudima iz arene Sava centra, koga bi trebalo dovesti na scenu, a da ga onako baš nekog vremena nije bilo? To je odlično pitanje, on čak ništa mi ne pada na pamet mudro. Što se tiče naših domaćih Božidarca, mogu samo ih pozdraviti da nastave da dovode mlađe bendove, jer svejedno oni jesu nekakva platforma u kojoj mlađi bendovi mogu da se predstave. Što se tiče arene, ja ne mogu njima ništa sugerišem. To je... oni su, kako bih rekao, jedna dična institucija u kojoj imamo prilike uglavnom da gledamo jedne te iste u krug. Ne bih mi smo zemlja koja je imala sreću da vidi gotovo sve relevantno što ima u muzici i trebalo bi na tome da smo zahvalni i moje sugestije u tom smislu ne bi bile pametne. Ono što bi voleo da nam prirede je da nekako nagovore Buldožer da se ponovo okupi i da vrati se i odsvira jednu, to bi bilo sjajno, a za sve ostalo mislim da smo uglavnom vidjeli sve što je moglo da se vidi. Mislim, to sve nije nikad konačna lista, uvek ima naravno, a ja kao čovjek koji ne ume baš poslovanjem, ja ništa ne znam da radim, tako da moji savjeti vrede koliko je ovaj mali papir ovdje. Ne previše. Niste svesni zaista koliko je ovo mali papir. Jovane, želim vam sve najbolje sutra uveče na svirci u Božidarcu. Mnogo ljudi i ovoga puta bih volio da bude mnogo mladih ljudi, nekih novih generacija koji će spoznati Delarno band i koji će, eto, možda danas u moru nekih koje smo pomenuli da se izdvoji da pronađu Delarno band, kao što je, na primjer, moja generacija, pored, ne znam ko je tad bio popularan, Buba Miranović, ne znam, uspjela da dođe do Delarna. Ne znam, padi mi na pamet, valjda zbog boje odeće. Pa zato što još uvek ima nade i uvek bude klinci. Mi smo jedna od retkih formi muzičkih koja je child friendly, u smislu da svako je dobrodošao kod nas. I bake, i deke, i unuci. Pa izvolite.
Vidimo se sutra uveče u Božidarcu. Svakog dana reci hvala, sunce sija, život je. Svakog dana reci hvala, hvala Bogu, dobro je. Već dugo čekaš, a želiš da znaš i da se tuđom ranom hraniš, nasladiš. Meni je drago da ti prođe do sada i zato gledaj kako zver sad izgleda. I još se pitaj, zašto još stoje, zašto ne pada. Svako bi bao posle takvog udarca. Ne možeš znati jer si čovek na pola, pravi se čovek smiješi i kad krvari. I kada stara rana dušu rovari, utehu ima ko kaže prave reči. Uvek reci prave reči. Svakog dana reci hvala, sunce sija, život je. Svakog dana reci hvala, hvala Bogu. Učestvovali Jovan Matić i Filip Ugrenović, ton majstor Mihajlo Živković, promocija Željka Dimić i Bojan Marković, glas koji ti upravo govori Miloš Lazić, pesma koja svakog čini optimistom, još uvek ima nade. Realizacija Filip Ugrenović.
Proizvodnja Radio 3, oktobar 2017.